Pozdrav ljudi, izgleda da će igrač Crvene zvezde preći u Partizan, s druge strane Zvezda prodaje Petrovića, Juri Ada, a Vojvodina ima jedan veoma zanimljiv prelazni rok, gde će se sigurno uključiti u borbu za treće mesto u Superligi Srbije. Pozdrav ljudi, moje ime je Marko, kao Fudbal Star, pričamo o domaćem futbolu i ako nema nešto puno dešavanja, liga miruje, uspavanka traje, međutim, kada su transferi u pitanju, ima zaista puno dešavanja, večeti traže igrače, vidimo da se Vojvodina strahovito pojačala, pa ćemo se malo osvrnuti na te detalje. Vojvodina je, pored potpisa Topića i Zukića, obezbedila još neke igrače. Sa ovim mladim snagama su produžili ugovore, pokazali im da vrednuju njihove kvalitete i da će verovatno na njima zasnivati neku budućnost Vojvodine, kako igrački, a tako verovatno i finansijski, odnosno da se nadaju da će u njih možda zaraditi neke malo ozbiljnije pare. Pričali smo već o tome koliko će sledeće sezone biti bitno to treće mesto, obzirom da će voditi u Ligu konferencije, pa bi to Vojvodini značio ogroman prihod, kao što sam i nagovestio više puta, mogućnost da njihovi igrače predstave u Evropi i tako im podignu cenu što je više moguće. Sa druge strane, vraćaju se dva proverena igrača. Reprezentativni golman Rockov se vraća u Vojvodinu, izgleda da njegov put u Mađarsku nije baš prošao kako se nadao, pa će tako Vojvodina dobiti zaista pouzdanog i sada već možemo da kažemo iskusnog bivšeg reprezentativnog golmana. Možda se postavlja pitanje zašto neko od večitih nije pogledao da li može da dovede Rockova, mislim da Zvezda, obzirom da ima iskusnog Borjana, je mogla razmisliti o tome da eventualno to bude neko dugoročno rješenje, ali eto, došao je u Vošu, dobar posao i za njega koji će gotovo sigurno imati 90 minuta i Vojvodina dobije jednog iskusnog golmana. S druge strane, vraća se i Matić, napadač koji je iz Vojvodine otišao u Partizan, dalje nastavio svoj put, međutim, evo ga sada kao iskusan igrač se vraća, drugi put oblači dres Vojvodine, koji je sad dosta dobar napad, Vojvodina će biti dodatno pojačan igračom koji je zaista imao odlične igre i zaista stekao tu reputaciju koja ga je i preporučila Partizanu. Crvena zvezda je dovela Pićinija, dovela je Ohija, međutim, tu se izgleda priča ne završava, Dejan Stanković želi da zameni vezu, to je tako da kažem, pošto Petrović je otišao u Kaljari, mislim da je to gotov posao, on će biti tamo na šestomesečnoj pozajmici sa eventualnim otkupom ugovora koji je nešto više od 1,5 miliona. Ok, 1,5 miliona za Petrovića je sasvim korektna cifra, moramo istaći da on ipak nije bio ni u jednom momentu standardni prvotimac Crvene zvezde, da, imao je možda prošle sezone malo bitniju ulogu, ali ne možemo da kažemo da je on bio nosioc sredine terena Crvene zvezde. Otud mislim da je ta cifra od 1,5 miliona sasvim korektna, koliko se to obistinio. Međutim, njegova prodaja u stvari je samo malo nadoknađivanje sredstava, potrošenog novca na neke druge stvari, pa tako Zvezda traži dodatan novac, odnosno Lazetić je jedan od zlatnih koka Crvene zvezde, kako bi obezbedila pare za dovođenje zamene za Petrovića. U stvari, ne bi to bila zamena za Petrovića, oni žele Ada iz Šerifa, znamo da je Stanković već više puta pričao da ga želi u svojoj postavi, ali 2 miliona koliko traži Šerif je zaista previše za Crvenu zvezdu. Sa druge strane, pominje se i Banjac, igrač iz TSC-a koji je i davno bio povezivan sa Crvenom zvezdom, otišao u TSC, možemo reći napravio dobar potez, pokazao da ima kvaliteta i sada bi mogao da dođe na Marakanu, ali za dosta više novca nego što je Zvezda tada mogla da ga dobije. Da li je to ispravno ili ne, menjati jednog igrača koji je iskusan, bez obzira što možemo da kažemo da Petrović nije, kažem, bio taj nosioc igre, recimo kao što je nešto Kanga, ali eto, da menjaš njega za Banjca koji bi eventualno mogao da zameni Kangu u nekoj budućnosti. Međutim, sve zavisi od prodaje Lazetića. E sada, znam da će dosta vas reći, ostavi ga, pusti ga da igra, međutim, Zvezda je napravila jednu jako dobru foru, odnosno odredila je 5 miliona za njegov odlazak, jer ako pogledamo, on je još uvijek mlad igrač i ne možemo da znamo da li će se on formirati u dobrog igrača, da li on će uopšte u perspektivi za 2, 3, 4 godine moći da igra evropski futbol za Crvenu zvezdu, jer kažem, u tim mladim godinama može svašta da se izdešava, pa oto ti njega hoćeš da prodeš za 5 miliona, što bi za igrača tog doba bila odlična cifra. Znači, koliko Zvezda dobije 5 miliona, to je super, svakako ne može se reći da je malo za igrača od, mislim, da li on ima punih 18 godina, ispravite me ako grešim, to je zaista dobra cifra, daješ ga, prikupljaš sredstva da eventualno dovedeš nekog iskusnog veznog igrača koji odmah može da ti pomogne u Evropi i da tako pokušaš da napraviš iskorak, odnosno prođeš još neku fazu Liga Evrope. Da li je to ok ili ne? Pa, kažem, meni je to ok, jer imamo mladog, neproverenog još uvijek igrača, velik novac, 5 miliona je zaista velika cifra, i onda možda dovedeš nekog iskusnog igrača. Šta će se izdešavati? Vidjet ćemo, da budem iskren, nisam nešto optimista, ali ne verujem da će neko dati 5 miliona u kešu. Pominje se da Torino nudi 3 miliona plus neke bonuse, ali vidjet ćemo šta će se dešavati do kraja transfer perioda.
Srđan Mihajlović izgleda definitivno prelazi u Partizan. Još uvek to nije gotovo, još uvek je ostalo da se dogovore Partizan i Čukarički, međutim kada je u pitanju Mihajlović i Partizan, tu je već sve dogovoreno. Malo je zapinjalo na toj relaciji iz razloga što Mihajlović je odigrao 60-ak utakmica za Crvenu zvezdu, prošao je sve mlađe selekcije i nije želeo da napravi taj korak iz Zvezde u Partizan. Međutim, nakon razgovora sa Stanovićem kojemu je objasnio da ga želi, zašto ga želi, na kojoj poziciji će tačno igrati, šta će se od njega očekivati i kada mu je predstavio plan koji Partizan ima u narednim godinama, Mihajlović ipak odlučio da napravi taj iskorak. Iz mog ugla dosta rizičan, jeli, morat će da se nosi sa ogromnim hejtom koji će doživljavati ne samo na društvenim mrežama, možda čak i na ulici, na stadionu da sigurno čeka pakao, ali obzirom da ima sada priliku da igra ozbiljan evropski futbol sa Partizanom, da ima priliku da osvoji titulu, prosto odlučuje da napravi taj iskorak. Svakako da će Partizan tu mnogo dobiti, on bi zajedno sa Zdjelarom možda mogao da bude osnovna sredina terena, iako znamo da je taj deo Partizana zaista dobar, ovog puta ukoliko Šćekić napusti ekipu, Mihajlović bi mogao da bude taj igrač koji će uz Zdjelara činiti vezni red Partizana i tako dodatno pojačati šanse Partizana da ove godine osvoje titulu. Svakako pišite šta mislite, da li je ovo ok direktno iz Zvezde u Partizan, ali jednostavno neko ko ima, možemo da kažemo, zavidnu u Crvenoj zvezdi će zaigrati za crno-beli. Pišite vaše mišljenje, pa se vidimo uskoro. Pozdrav ljudi!